Zimske čarolije. Zima je stigla na londonski aerodrom i bilo je potrebno mnogo napora da se održavaju piste. Šef kontrole naporno radio. Želim se na pisti broj 4. Sneg izgleda kao da se preselio kod nas za stalno. Semilo, pa to, izađi tamo i očisti pistu. Filipe Cisterno, stavi lance za sneg, ne želim da se zaglaviš. Amanda Prtjažnice, izvadi svoje pokrivače i održavaj prtljak suvim. Tomi tegljaču, obuci svoj vuneni prsluk, treba će ti. Jimbo, jesi li budan? Slabe su šanse da mogu da se uspavam po ovoj hladnoći. Želim da testiraš sigurnost piste. Poleti čim se sneg očisti. Da poletim? Ali šefe, nadao sam se vreloj boci vode u mom hangaru. Ma, upravo ćeš se naći u vreloj vodi ako ne kreneš ka pisti i spremiš se za poletanje, Jimbo. O, dobro, spremite se za poletanje. Sreća što sam ovog jutra obukao svoj vuneni prsluk. Diži se sa zemlje, Jimbo! Izvinite šefe, ali zar nismo oslobođeni poletanja po ovom užasnom vremenu? Jedino što imam naš predivni tim klizača na ledu koji nestrpljivo čekaju da krenu put Nemačke na svetski šampionat. Svetski šampionat? A ne zamaraj svoju prelepu glavicu, draga moja. Imaću avion spreman da primi putnike čim testiramo pistu. Ajde sada, Jimbo, lepo i polako. Imam hitan posao za tebe. Kladim se da je neka nameštaljka. Ipak mora da je i to bolje od ovoga. Smrzavam se. Evo me, šefe! Moram biti pažljiviji, danas je baš klizavo. A morat ćeš raditi malo bolje kad budeš dodirivao pistu Nemačkoj, Jimbo. Želite da letim u Nemačku po ovom vremenu? Dobri stari Jimbo! Pravi si heroj što nas voziš u Nemačku da osvojimo šampionat. Nije to ništa. Sve za vaše ljude poput vas. Svetski šampioni, Bože. Ovo je stvarno velika čast. Samo dobro zapamti to i pruži im lep, udoban led. Ne brinite, šefe. Šampionski tim je nadalje u mojim sigurnim rukama. Alo, Nemačka, dozvolu za sletanje, molim. Guten Tag, Jimbo. Pašljivo sledeći pista je malo klisa, pa danas ja... Tehničko izvučenje. Umetničkih utisak. Samo napred, Jimbo. Hvala za odličan ulazak na šampionat. Ma nije to ništa. Joj Bože, nadam se da ću naći pistu po ovom vremenu. Kontrola! Jesi to ti, Jimbo? Malo je ovdje čupavo, moram da ti kažem. Imam gomilu snega na pisti 4. Bolje da te preusmerim na drugi aerodrom. Ne mogu to da uradim, šefe. Treba mi šolje tople čokolade. A i navikao sam se na ovaj sport. Pa onda kako hoćeš. Samo ja nisam odgovoran ako ti nešto napraviš. Ne brini, šefe. Stižem. Platit ćeš mi za ovo, Jimbo? Jimbo, nije ovo staza za skijanje, nego staza za sletanje. Smrzavam se. Jimbo, samo čekaj.